Kratek klub Proletar je jedan od najtrofejnijih klubova u Pirotu. Zahvaljujući velikom entuzijazmu nekadašnjeg reprezentativca Jugoslavije Nenada Đorđevića, klub je iznedrio mnogo šampiona i reprezentativaca naše zemlje, na čelu sa Urošem Jalkovićem, koji je stigao do titule vice šampiona Evrope i prvaka Balkana. U sportu neminovno dolazi do smene generacija. Kratek klub Proletar je praktično na novom početku, jer za sledeći olimpijski ciklus treba stvoriti nove šampione. Sada smo krenuli posle božićne škole sportova s ovom novom grupom, s ovom novom generacijom i cilj je sa njima da krenemo u olimpijski ciklus jer će karate postati olimpijski sport. I ovom prilikom pozivam svu decu jer smo mi posle božićne škole nastavili sa besplatnim treninzima. Znači, jedan smo od retkih klubova koji nema članarinu i to će biti sigurno do daljeg. Znači, pozivam svu decu, naročito predškolskog, školskog uzrasta, da dođu, da se upišu i da besplatno treniraju karate ovde u Sokolani. Su nama termin utorak, četvrtak. Ovde smo stalno sa trećima u parku pored Sokolane. Uroš Mijalković, Marko Rajković, Miloš Nikolić i ostali seniori pomažu Nenadu Đorđeviću. Dolaze neki novi klinci. Odabrao sam ovaj sport zato što volim borbene sportove. Je li teško, su treninzi naporni? Pa, obično da. Tvoj tata je nekad bio veliki šampion, je li strog? Malo. Malo? A je li poznaš Uroša Mijalkovića, Marka Rajkovića, ove reprezentativce? Je li oni pomažu? Da. Je li oni rade sa vama? Pa da. Ja sam Andrej Marković i... Koliko godina imaš? 7. Ideš u školu ili vrtić? U predškolsku. Predškolsku ustanovu. A zašto si se ti odlučio da treniraš karate? Pošto... To je lep sport? Da. 6 imam godine. Kako se zoveš? Mateja. Mateja, ko je tebe doveo na karate? Nikolin tata. Tata. I se tebi sviđa ovde, imaš mnogo drugara? Da. Kakvi su treninzi? Dobro. Ja sam Vuk Manić, imam 7,5 godina. Uče, ili ti ideš u školu? Idem u Sveti Savu. Može sve da se uklopi, škola, treninzi? Može. Ko te dove u karate klub Proletar? Tata. Te pretpostavljam dovodi i na trening. Šta bi ti volao da ostvariš u ovom sportu? Pa da budem šampion. Svi mališani koji žele da treniraju karate treba da dođu na jedan od treninga u Sokolani. Do daljnjeg članarina se neće naplaćivati.